I pozdrav svim ljudi došli na ovaj klip i ljudi, danas ću vam samo nešto reći, a pre toga idem samo se obučem. Ovako ljudi, može. Danas sam samo da vam kažem, prvo zatvorim vrata. Danas ljudi samo da vam kažem, vratno ste u poslednje vreme čuli da se zovem, ja zovemo Laki i Djeda Pro Gameri. Ljudi, nećemo se tako zvati više. Rodno ćemo se zvati Simke, pa on kao i koje lično sam. I Đoda. Mi tako iskreno liči cool i vjerojatno nam neće biti više radnički ka naslov na YouTube, ćemo vjerojatno nešto ili preko nekog programa ili preko Painta. Mislim, Paint je program, ali nekog drugog boljeg. Ako ne budemo skinuli taj, znači idemo preko Painta. Tako ljudi, eto, to je bilo to, a u slučaju, ja ću sad idem za taj program. U slučaju da hoće i da mi se dobro radi, ja ću odmah promeniti. Tako da, ljudi, vidimo se vrlo uskoro. I da, samo kad, dok ne prekidam. Baner. Imam jednog druga, pa mi napišite da li bi želeli da mi on uradi baner ili u komentarima napišite da li bi vi želeli da mi uradite baner, da mi pošaljete na Facebook. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!